Nadaleko poznata po svojoj bogatoj istoriji i neverovatnoj arhitekturi, Budimpešta, glavni grad susedne Mađarske, je jedan od najlepših dragulja na lepom plavom Dunavu. Ostanite da zajedno istražujemo neke od najlepših božićnih pijaca u Evropi, vozimo se jednom od najstarijih metro linija na svetu, posećujemo spomenike svetske kulturne baštine i naravno, jedemo najbolji riblji gulaš. Ćao ljudi, dobrodošli u novi vlog, pozdrav iz Budimpešte, stigli smo ovde pre nekih sat vremena, bit ćemo ovde neka 3 dana. Smestili smo se u naš apartman, ostavili smo torbe i odmah smo izašli naravno u obilazak i prvo stanica će da nam bude trg heroja, tako smo odredili danas i do tamo ćemo da uhvatimo sad neku metro liniju, tako da javljamo se odavde. Ja sam u Budimpešte bila poslednji put u nekih 10 godina, verovatno. Bukvalno sam pozaboravljala sve, ali tako metro. E, upravo smo se vozili linijom M1, koja je najstarija linija metro u kontinentalnoj Evropi. Starija od nje ima samo jedna linija u Londonu i iako je toliko stara, sve je toliko lepo očuvano, državano, čisto. 120 godina, Beograd i dalje. I evo stižemo na Heroes Square. To smo stigli bukvalno za 10 minuta, manje od 10 minuta. Jedan od dobro poznatih favorita u Budimpešti je i čuveni Trg heroja. Milenijumski spomenik je centralni deo trga sa statuama vođa 7 plemena koja su osnovala Mađarsku i drugim statuama bitnih ličnosti iz mađarske istorije. Evo, ispod Trga heroja nalazi se klizalište. Evo, Trg heroja iz mene. Evo, oni su kameni džereka. Kada prođete Trg heroja, stižete do gradskog parka koji je dom mnogim gradskim atrakcijama, uključujući impozantni Vajdahunijad zamak. Izgrađen 1896. godine, inspirisan Hunijad zamkom u Transilvaniji, ovaj zamak krasi stil gotike, baroka i renesanse. Lindut. Ćeš da mi kupiš? Ej, hoću da mi kupiš. Ti stvari hoćeš sebi da kupiš. Ok, bira čokoladu, ja sam izabrala već za sebe. Ću ovu mlečnu, omiljenu. Evo stigli smo do Vaci ulice, to je kao centralna pešačka zona ovde u Budimpešti. Smrzli smo se kao ništa, tako da imamo sada pokušamo da nađemo neki restoran, sve nam nešto pojedamo i da popijemo po čaj. I evo stali smo u jedan restoran tradicionalne mađarske kuhinje, poručili smo neke gulaše, mnogo lepo, sad ću da vam snimim ovde, ajmo da se onako ugrejemo, popijemo po čaj. Moj čajić je stigao. Misliš da je ajvar ili neka lutenica? I evo, stigle su gulaši. Ovo je moj neki sa ribom, ovo je tvoj neki kao plain gulaš. Baš fino izgleda. I ljudi, posle kraće pauze u apartmanu, malo smo se bolje obukli, ja sam dodala ovu rolku da se ne smrznem i sada opet izlazimo napolje, malo da se šetamo i da idemo na kovačevicu. Ovde smo uzeli kuvano vino, ja sam uzela sa ukusom jagode. Haj! We'll be right back.
Dobro jutro, krenuli smo ka Fisherman's Bastionu, ka tom ribarskom bastionu. Lavlji most je definitivno zatvoren, tako da moramo da idemo preko Elizabetinog mosta. Malo duž put, ali dobro, nema veze. Sretili smo pekaricu. Još jedno nezaobilazno iskustvo u Budimpešti je šetnja pored Dunava. Postoji čak 9 mostova preko ove reke i dok je najpoznatiji Sečenjijev lančani most bio pod rekonstrukcijom, mi smo na peštansku stranu prešli preko Elizabetinog mosta. Ovaj most je jedini koji nije mogao biti obnovljen posle razaranja tokom Drugog svetskog rata, te je na njegovom mestu izgrađen novi most. Jedno od najromantičnijih i najfotogeničnijih zdanja u gradu je ribarski bastion. Ovo jedinstveno utvrđenje nalazi se sa budimske strane i sa njegovih bajkovitih terasa pruža se predivan pogled preko Dunava na Peštu. 7 tornjeva koji se nalaze na ribarskom bastionu predstavljaju 7 plemena koje su se doselila i osnovala Mađarsku. Bastion je dobio svoje ime po riblju i pijaci koja se nalazila upravo na ovom području za vreme srednjeg vijeka. Ja sam bila u Budimpešti pre nekih 10 godina i od svega što sam obišla tada, ja se jedino sećam jednog parkinga koji smo sad prošli. Nakon mom slobodnom prevodu, ovde piše da je 7. maja 1800. godine Ludwig van Beethoven u ovoj zgradi držao koncert. Još jedna velika atrakcija sa budimske strane je i Buda zamak i sad idemo da obiđemo njega. Na samo par minuta od ribarskog bastiona nalazi se i budimski dvorac, kraljevska palata mađarskih kraljeva koja datira iz 13. veka. Dvorac je danas dom Mađarskoj nacionalnoj galeriji i istorijskom muzeju. Idemo sada se vozimo na ovom Budapest Aj. Na ovoj vrteški. Panorama, jeste, da. E, idemo na to sada se vozimo. 3000 mađarskih forinta je ulaznica, cena vožnje. Polećemo. Scary. Evo, zaputili smo se ka gradskoj pijaci, pa da nam snimim ovako malo atmosferu na ulicama. Uglavnom je već sve okićeno. Šta je ovo, nemam pojma. Evo je Srpska ulica. I evo je ta centralna pijaca. Sad ćemo se promovo modi da vidimo kako izglase. Ja sam morala opet da poručim ribu čorbu. Tako da smo našli ovaj jedan kao restorančić ovde na pijaci. E, upravo smo završili sa ručkom. Sad se šetimo nazad ka centru. Samo hoću da vam kažem par informacija što se tiče situacije sa pandemijom ovde u Mađarskoj. Mi smo granicu prešli za 10 minuta otprilike i za ulazak u Mađarsku ne treba vam ništa osim pasoša. Ne tražimo vam na uvid nikakve sertifikate, testove ili bilo šta slično. Mi smo ušli na par mesta da jedemo i niko nam ništa nije tražio. Za ulazak na Christmas market traže za tu neku božićnu pijacu, za taj kao glavni deo, da se pokaže QR kod, ali to je sve. I evo da vidite kako izgleda ova panorama Budapestaj uveče. Baš lepo sija, ali iskreno sama vožnja nije ništa specijalno, zato što baš kratko traje, ono, mislim da nije bilo ni 5 minuta. I okej, samo u jednom trenutku nas je doveo skroz na vrh, gde smo onda bili 23 sekundi i to je bilo tonsko.
produžili dalje i krenuo se da tri puta i to je to. Evo da vam snimim i kratak apartment tour. Nalazimo se u samom centru Budimpešte. Na 2 minuta smo od svih atrakcija, od Vaci ulice, od onog mosta s lavovima. Tu je kuhinjica i evo kako izgleda spavaća soba. Vamo je toalet. I evo kupatilce. To je to. I ovako izgleda dvorište u našem smeštaju. Ovo su sobe sa strane. Mi smo u ovoj posljednjoj sobi. Ovo su nekada bile štale za konje koje su sada preuređene u urban smeštaj. Dobro jutro društvo, danas nam je posljednji dan u Budimpešti na kojoj smo se spakovali i sad smo izašli da popijemo kafu, nešto doručkujemo i danas ćemo da odemo do parlamenta zato što smo bili samo ono jednom uveče do parlamenta, hoćemo da odemo preko dana. Društvo je našao jedan mnogo dobar kafić koji se zove Espresso Embassy, ima super ocene na internetu i blizu je naših smeštaja, tako da smo ovdje došli. I evo je zgrada parlamenta, predivno, predivno, veličanstveno zdanje na obali Dunava. Naravno, ovo je peštanska strana, a tamo preko puta vidimo Budim. Definitivno jedan od najprepoznatljivijih simbola Budimpešte je zgrada Mađarskog parlamenta. Ova impozantna građevina, svojevrsni biser arhitekture, leži na obali Dunava i nalazi se na samo nekoliko minuta hoda od užurbanog centra grada. Znači, toliko je hladno, ja jedva držim telefon i kameru u rukama, ne osjećam prste. A imam jedno 18 slojeva na sebi. Evo ga i da pričam, sprzla mi se usta. I evo posljednja stavka pred polazak. Opet se vraćam u Lind prodavnicu punoš čokolada. Ovdje sam vidjela da ima mnogo ovih radnji koje su specijalizovane oko zove bombone i slatkiše na merenje. Bukvalno su na svakom koraku. Evo vidite kako izgledaju ovako. Gomile slatkiša u buradima. I ljudi, evo posljednjih par sati u Budimpešti koristimo da se prošetamo manje popularnim ulicama, da zađemo malo van centra, da osjetimo duh grada. Arhitektura zaista prelepa, svaka zgrada je onako interesantna. Sve o svemu, ja sam oduševljena gradom i time kako sve izgleda. Evo čekam da se vratim ponovo, a ja ću ovaj vlog da završim upravo ovdje. Vam hvala što ste ostali sa mnom do kraja, što ste pogledali ovo. Nadam se da se dopalo, nadam se da sam inspirisala nekoga da dođe u Budimpeštu uskoro. Ljubim vas, a mi se vidimo u nekom od sljedećeg videa. Muah!